zivi ovo Đorđe, dovolava zivi ovo Đorđe. Sinoć mi je lava leve mojeve, dovolava zivi ovo Đorđe. Dolaziš ti, korak ti znam, sunce žarte ovo koliko mi ulepšava. Emisija Pesma moga grada opisuje kroz muziku različite gradove Srbije i to kroz nekoliko kategorija. Ljubavnu pesmu, tužnu pesmu, veselu pesmu, gradsku i tradicionalnu pesmu. Nalazimo se u Kolubarskom okrugu Srbije. A gde bismo drugde bili nego u gradiću Mionica? Hajde da zajedno upoznamo gradove Srbije kroz različite kategorije muzike i pesama. Kolubarskom okrugu Srbije. A gde bismo drugde bili nego u gradiću Mionica? Ovde su sve žene lepe i nasmejane, a svi muškarci pravi džentlmeni. Nekako zavodljivi i pevljivi. Pa prema tome, dobrodošli u još jednu emisiju Pesma moga grada i u Mionicu. Kao i u svakoj emisiji Pesma moga grada, i danas ćemo proći kroz pet kategorija muzike. Proći ćemo kroz ljubavne pesme, tužne, tradicionalne, gradske. Pa prema tome, da krenemo da vidimo šta nam sugrađani kažu. S obzirom da je dan kao stvoren za ljubav, odatle i krećemo. Da krenemo lagano u potragu za najlepšom ljubavnom pesmom Mioničana. I evo nas na ulicama ovog divnog mesta da upoznamo Mioničane i njihov muzički ukus. Koja je to pesma koju vi najviše volite da čujete? A, Dragiša Rundina. Kako? Ere Andanić. A, od Ere Ojdanića nas. Pa možda, Rođa Rajčević. Ono, ja mirnu luku nikad nisam imao. A, to pored svake ja bih se zadigao. Baš ta. Svaka čast, hvala. Hvala vam. Rođa Rajčević je uvek dobar izbor. Ali idemo do imanja Savčić da upoznamo muzičare i priupitamo neke od gostiju za njihovo mišljenje. Ovo je zemlja snova, hrane iz raja i pogled od milion dolara. Dobar dan, gosti. Dobar dan. Kako ste? Fenomenalno. Ovde fenomenalno? Ovde super. Jel tako? Prosto je nemoguće biti drugačije ovakvom ambijentu. Moram nešto da vas pitam. Pošto ovde ste došli da uživate, jel tako? Tako je. Ajde da pričamo malo i onome što nekako to uživanje čini lepše. A to je muzika. Koju vi ljubavnu pesmu najviše volite da čujete u kafani? Lak odgovor. Voli me danas više nego juče, manje nego sutra. Divno. Mi mislimo da je izbor pesme odličan. A da li se sa nama slažu i muzičari iz sjajnog trija akustika? E pa, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Moram prvo da vam kažem da ste divni. Tako izgledate... Pravo, gospod. Hvala lepo. Koliki je to staž? Pa, evo, ako bi reći, po godinama nisam najstariji, ali po stažu možda 30 godina, da kažem smo. Koja je to neka ljubavna pesma koju vam najčešće traži da svirate? A sve ljubavne su lepe. Sve zavisi od situacije, ali, na primer, voli me danas više nego juče, jel? Primer. Boga mi lepo. Ništa, ja ću da vas sad pustim, a ja idem da zauzmem poziciju i da uživam u pesmi. Može? Može. Potrudit ćemo se. Izvolite. Ovu divnu pesmu otpevao je legendarni Mitar Mirić davne 80. godine.
Ova single ploča te godine bila je jedna od najprodavanijih u tadašnjoj Jugoslaviji. Možemo slobodno reći da je Mitra ova numera proslavila rame uz rame sa pesmom I Luckasta si ti. Da li ćeš me I sutra voleti, kao što me draga voliš sada? Da li ćeš me I sutra želeti, a ti nije pokop si napada? Pratio na ovoj ploči čuveni ansambl Branimira Đokića uz izdavačku kuću Diskos. Voli me danas, više nego juče, a manje od sutra I sve da to ne. Jače polovine moramo da volimo danas, više nego juče, a manje od sutra. I zato vas sve molim da dođete baš ovde u domaćinstvo Savčić, da vam baš ovi muzičari odmuziciraju ovu divnu numeru. Jer samo ovde to tako lepo zvuči. A šta to mioničani slušaju kad su tužni? Šta vi mislite? Ajde da ih priupitam. Ja sam komunalac. Ja sam Katarina, drago mi je. Dobri boj, nama na mirac. Koja je to pesma koju vi u kafani najviše volite da čujete? Neka, na primjer, tužna. Dok mogu očima da gledam. Ko to peva? Pa ne znam ko peva, uglavnom neka pesma. Aha. Da. Dobro, hvala. A kak smo kod neke tužne meraklijske pesme? Pa slike u oku bi mogle. Luis. Luis. Dobar izbor. Svaka čast. Ostavit ću vas da uživate. Hvala. Idem I ja malo sad uživam. A onda možete da mi se pridružite. Hvala i uzdravlje. Hvala, uzdravlje. Prijatno. Dolaziš ti, korak ti znam, suce za tobo koliko bi ulepšala, da me se ne znam I je sam, da možda nije sam. Slike u oku pesma je Ljubiše Stojanovića Luisa, koji je sve nas svojim glasom ostavljao bez daha. Bavio se muzikom od 1970. A nadimak Luis dobio je kada je imao svega 9 godina, jer je uspešno izvodio pesme Luisa Armstronga. U tvome oku slike su jasne, sreća će živeti. Oka je sad uloga moja, neću te pitati. Hej, dovoljno je to, da mi kažeš ti. Thank you.
džez sa srpskim folklorom. Iza sebe ostavio je pregaš hitova, ali i šestoro dece i, kako je sam govorio, živio je za njih i za muziku. Kod nekih je slika u oku, kod nekih nas malo emotivnijih, možda bude i koja suza, nemojte da zamerite, ali vas molim da obavezno svi dođete baš ovde u domaćinstvo Savčić. Čak i ako ste tužni, bit ćete sigurno malo manje. Ako uopšte i odete odavde. Čovjeku vrlo malo treba kad je veseo, osim muzike. Pa da vidimo šta kažu Mioničani, koja je to vesela pesma koju oni najviše vole da čuju. Ponovo smo na ulici u potrazi za veselom pesmom Mionice. Da li bi to trebalo da bude neka muzička ili... Jeste, da, da. Pa nijedna mi sa trenutno. Jabuku skrova nikada ne pogodem. Burme venčane, kum nek pijan izgubi, neke nikad niko ne ljubi. E, znam, to je hvala lepo, bravo, svaka čast, svaka čast. Hvala, zaista nisam vidio. Hvala lepo, vidimo se. I vraćamo se nazad do Savčića da još malo uživamo u ovoj oazi i popričamo sa vlasnikom o njoj, ali i da njega pitamo o veseloj pesmi ovog divnog kraja. Dragane, vi ovde posjedujete jedno mesto za čisto uživanje. Čist hedonizam, jel možemo tako da kažem? Ja bih iz svog ugla rekla da je tako. Pa iz mog ugla je tako jeste. Jel da? Tako da, tako kažu naši gosti. Skoro da sve njihove želje ispunjavamo. Jel tako? Da. I gurmanluke, i uživanciju, i bazen, i prirodu, i mir, i tišinu, jel tako? Tako je. Koji su vam kapaciteti? Pa mi trenutno primamo oko 30 ljudi, možemo da primimo, s tim što planiramo da te kapacitete proširimo. Mi sledećemo da imamo bar 50 ležaja. Joj, nemojte više. Pa da. Da imamo i mi koji se malo krijemo, gde da pobegnemo. Da, možda ne bude, možda ostanemo na tih 30, ali pored ovih lepi kuće koje ste videli, imamo jedan vajat, stari vajat, koji iz polja izgleda kao stari, kao onaj autentični, a unutra je adaptiran za pretvoren u jedan lep dvosobnu kuću. Sjajno. Tako inače znate čemu su služili vrati u prošlosti. Tako je, da. I mi preporučujemo ljudima koji planiraju da imaju venčanje ili da imaju tu neku prvu bračnu noć, baš da provedu u tom vajatu. Jel tako? Tako je, da. E, kad smo već kod toga i do te neke sreće i radosti, koja je to neka vesela pesma uz koju vi volite najčešće da zaigrate? Ja nisam neki vičan poznavalac te narodne i starogradske muzike, ali ono što me prati iz detinjstva je Ide Mile Lajkovačkom progom. Da, ima smisla, s obzirom na sve i na lokaciju. A tu su Lajkovci blizu, da. Jesu, jesu. Da, inače, ta pesma, Ide Mile Lajkovačkom progom, je bila himna jedne grupe koje sam pripadao ja, još to je u prošlom veku. Takmičili smo se protiv jedne britanske grupe u spuštanju na onim velikim gumenim... na velikim gumama i morali smo da otpevamo neku himnu. I to nam je upravo bila himna. I tad smo pobedili. Jel tako? Upravo Britance. Svaka čast. Tako da. To je istina, da. Živjeli. U to ime živjeli. Uzdravlje. Uzdravlje. Ide Mile
mile lajkovačkom prugom, omiljena je pesma mnogima. Pomalo setna, ali u isto vreme i vesela. Oslikava upravo ovaj temperament ljudi sa ovog podneblja. Ide mile lajkovačkom prugom, lajkovačkom prugom. Životno pod velom tajne, mada je verzija o njihovom identitetu mnogo. Rečeno koliko je veselo i koliko je ova pesma zapravo ovim ljudima ovde značajna i vesela. Nemojte da budete kao Mile i da ostavljate drugare. Možda ćemo ipak da nađemo nekog od tih, a do tad obavezno vidimo se na ovom mestu da se zajedno veselimo uz Mileta i njegovog druga. Nalazimo se ispred simbola grada Mionice. Pa kad smo već ovde, hajde da vidimo koja je to gradska pesma koju meštani Mionice najviše vole da čuju. Dobar dan. Jel smemo da vas pitamo nešto? Ne. Zašto? Ja mogu samo da vas poslužim s jednom bombonom. Može. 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 Ruske bombone, ne znam kakav stav imate prema Rusiji. Imam baš kakav treba. Odlično. Imam bombone, mi se sviđa. Hoćete vi bombon? Banan. Odlično. Hvala vam. Od Topole pa do Ravne Gore, pošto smo mi ovdje u blizini Ravne Gore, a svi ovdje četnici, najviše volimo tu. E, jel možemo onda da kažemo da je to neka gradska pesma? Pa, gradski. Koja oslikava grad? Pa, grad Mionica je otprilike to to. Kad smo kod gradskih pesama? Imali smo neke razne insinuacije na temu koja je to gradska pesma i uglavnom su nam ljudi pomenuli Ravnu Goru, Topolu, ovaj ovde deo. Pa sad, hajte vi, šta je po vama nekako najispravnije da ima veze sa tim svim? Pa dobro. A i s ovim krajem. Sigurno pominju zbog toga, verovatno što smo blizu svi ove naše čuvene Ravne Gore, pa verovatno zbog toga. Onda... Naprimer, predlažem, morem plovi jedna mala barka. E, može, bravo. Ona nam je nekako i veselija od ove što su tražili. Može, može. Jeste, evo, slažemo se. Slažemo se. Oh,
kralja Petra majka. I u bazi kralja Petra majka. Morem plovi jedna mala barka, karakteristična je baš za ovaj kraj. Oko ove pesme razne su polemike. Da li je na maloj barci bilo pregršt zlata, koliko je bila hrabra vojska kralja Petra, kao i kakva je na kraju bila sudbina barke, do kraja nikada nije istražena. Pošla majka, sina da potraži. Pošla majka, sina da potraži. Svaki grad ima nešto svoje, definitivno, a ovaj grad, mogu da vam kažem, da ima i svoje, ali sve ono okolo što je oko njega, isto je gradsko. Prema tome, samo ovde, na ovom mestu, u domaćinstvu Savčić, baš ovako ću vam svirati ovu pesmu. I nigde drugde. Hajde da vidimo zajedno šta je to u muzičkom smislu tradicija što se Mioničana tiče. Mislimo da je neki možda kud. A vi? Ovoga puta ipak nije kulturno-umetničko društvo, ali je jedna predivna etno grupa Mioni. Anđelo, zdravo. Zdravo pred svega. Kako si? Odlično, evo, divan je dan. Jeste. Kao što vidite. Jeste, sve nam ide nekako na ruku. Jeste, slažem se. Kako se zove vaš sastav, koliko dugo postoji i eto recimo malo više pre svega o tome i o tradiciji? Naša grupa se zove etnogrupa Mione, formirala opština Mionica koja je angažovala diplomiranog etnomuzikologa Milena Uroševića. Sjajno. I kako se vi snalazite u svemu tamo? Odlično, odlično stvarno. Koliko dugo volite da pevate? Je li to nešto što je od, da kažem, od mlađih dana, od malih nogu ili? Pa evo već peta godina kako je naša grupa formirana. Evo sad, april, 16. april je baš bio peta godina. Sjajno. Tako da i nastavljamo sigurno da istrajemo, što bi se reklo. A kaži mi, jel širite taj tradicionalni duh, jel dolaze Naravno, novi članovi, uvek. Jel se raspituju, jel tako? Pa uzrast je uglavnom od osnovne škole do srednje, imamo par članica i na fakultetu su. Sjajno. Tako da generacije su tu. Koliko imaš godina? 21. 21? Tako je. Iako svi kažu da imam 15-16. 15-16 maksimum. Da vas ostavim na miru i da čujemo taj čarobni glas i čarobni glas i tvojih koleginica, da tako kažem. Hvala. Hvala vam. Sinoć mi je lava leve, movo jeve, dovo lava zivi ovo Đorđe. Dovo lava zivi ovo Đorđe. Sinoć mi je lava leve, movo jeve, dovo lava zivi ovo Đorđe. U dobrim rukama talentovane mladosti, a u
to nas je nakon grupe Mione uverio i trio Akustik. Ja sam ovde dobila jedno iznenađenje. Da, naš najmlađi. Pa, čiji je to? Najmlađi član, inače moj sinko, Mihajlo Mihajlović, ima 10 godina. Ajde da ti pitam tebe nešto. Slušaj, imaš tako lepe oči da sam ja samo počela da gledam i trepćem. Hvala. Kaži mi, molim te, koliko dugo sviraš? 4-5 godina. 4-5 godina. I drugi si razred muzičke, je li tako? A šta najviše voliš da sviraš? Najviše volim od narodnjaka da sviram razno-razna kola, od klasike isto tako. Svaka čast. Šta ćeš da mi odsviraš danas? Nana Mirku. Izvoli. To je inače kola iz našeg kraja. Svaka čast. Izvolite. Bravo. 3, 4. Svaka čast, bravo majster. Eto, nije bilo teško. A ono što još jednom treba da vam kažem je da obavezno dođete blizu Mionice, ovo domaćinstvo i ni jedno drugo. I da, na mlađima svet ostaje. Šta da kažemo još? Ostaje nam samo da se odjavimo iz predivne Mionice i ovog više nego divnog domaćinstva Savčića. Ja se teška srca odjavljujem i pozivam vas da se vidimo sledeće nedelje u još jednoj pesmi moga grada i u nekom drugom gradu. A do tad, pa, mislite o Mionici i dođite obavezno da je posetite.